Dobro veče, poštovani gledalci. Počinje novo izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. U narednih pola sata, između ostalog, saznaćete šta sve sadrži izveštaj savjetnika za prava pacijenata Gradske uprave Pirot o radu za prošlu godinu. Pred sam početak sajma Pirotske peglane kobasice, osmog po redu, mi ovih dana posećujemo neke od proizvođača i sa njima razgovaramo o tome kako se oni pripremaju i da li je već sve spremno što se njih tiče za predstojeću manifestaciju, a srednjoškolcima u Pirotu danas je predstavljen ovogodišnji Evropski dnevnik. Ovo su vesti dana. Koliko lekara fali, a koliko ih je trenutno nezaposleno u Pirotu? Svi uzorci peglane kobasice za predstojeći sajam mikrobiološki ispravni. Izložba o kamenom selu i u regionu. Popust za nezaboravan spust. Zato što znamo koliko vam je ovaj odmor važan. Spuštamo cene putnih osiguranja do 29. februara 2020. Za više informacija posetite dunav.com ili pozovite 0800 386 286. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Na početku hronike o temama iz oblasti zdravstva. Po novom zakonu iz aprila 2019. godine domovi zdravlja su u nadležnosti države. Juče je u Ministarstvu zdravlja održan sastanak sa direktorima zdravstvenih ustanova u Srbiji o preuzimanju osnivačkih prava domova zdravlja, čiji su osnivači do sada bile lokalne samouprave. Iako gradovi i opštine po novom zakonu gube osnivačka prava, ostaje njihova obaveza sufinansiranja primarne zdravstvene zaštite, kaže za našu televiziju direktor Doma zdravlja u Pirotu dr. Radovan Ilić. U ovom trenutku jedan od najvećih problema Pirotskog doma zdravlja je nedostatak kadra. Zabrana zapošljavanja koja je na snazi od 2013. godine najviše muka zadala je zdravstvu. Upravo je ova mera napravila jednu vrstu vakuma, a posljedice osjećaju gotovo sve zdravstvene ustanove u Srbiji. U Pirotu najviše problema sa nedostatkom lekara specijalista ima Dom zdravlja koji je preneo kadrovski problem u 2020. Broj lekara koji radi sa propisanim normativom dugo nije bio u saglasju. Međutim, situacija se iz godine u godinu menjala obzirom da smo imali zabranu zapošljavanja, ali ja moram da kažem, čak i bez obzira na zabranu zapošljavanja, što je administrativni moment koji je nametnula država Srbija, mi iz državnog zdravstvenog sistema nikada nismo imali tu slobodu da slobodno angažujemo bilo kakav profil radnika u našim ustanovama bez saglasnosti pre svega Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Dom zdravlja ima zaposlene 54 lekara. Krajem prošle godine najkritičnije službe bile su pedijatrija i ginekologija, kaže Ilić i dodaje. Na današnji dan u službi opšte medicine fale dva lekara, operativca. U ginekologiji nam fali jedan specijalista ginekologije. To će za kratko vreme, ja se iskreno nadam, biti kompenzovano sa kolegom koji će se vratiti sa specijalizacije. I u pedijatriji smo trenutno, da kažem, ispeglani, ali u kratkom narednom periodu, a taj naredni period je 2 meseca, služba opšte medicine će ostati još bez 2 lekara, i to specijalista. Pedijatrija će ostati bez još jednog pedijatra u sredinom godine, a ginekologija će također ostati sa još jednim lekarom manje krajem ove godine. Primarna zdravstvena zaštita je specifična delatnost koja funkcioniše kroz sistem izabranog lekara. Po ovom sistemu ne funkcioniše služba hitne medicinske pomoći koja u ovom trenutku radi ispod normativa. Jedan lekar je na specijalizaciji, jedan na trudničkom bolovanju, a jedan lekar je na bolovanju. Naša su očekivanja nešto što će najvjerovatnije da se desiti i zašto možemo da tvrdimo da može da se desi. To je opet učešće lokalne samouprave. Bez obzira što su oni izgubili osnivačka prava nad domom zdravlja u skladu sa zadnjim zakonom o zdravstvenoj zaštiti, postoje obećanja da će se obezbediti i za ovu godinu sredstva za angažovanje jednog lekara i jedne medicinske sestre. I objektivno, angažovanje
dodatnih lekara, makar i na određeno vreme dok traje potrebe, ali odobrenje od strane Ministarstva zdravlja, odnosno te njihove famozne kadrovske komisije, koja bi trebalo da vodi računa o raspoloživosti kadra u svim zdravstvenim ustanovama u Srbiji. Prema podacima službe socijalne medicine Zavoda za javno zdravlje, zaključno sa 1. januarom 2020. godine, opšta bolnica Pirot, koja je normativ 126, ima 117 lekara specijalista i 21 lekara na specijalizaciji. Ova sekundarna zdravstvena ustanova iskazala je potrebu u ovoj godini za po jednim specijalistom ginekologije, fizikalne medicine i kliničke biohemije. Zavod za javno zdravlje ima 9 lekara specijalista, ali će vrlo brzo iskazati potrebu za epidemiologom. Od svršenog doktora medicine do statusa specijalizanta put je dug. Na evidenciji filijale Nacionalne službe za zapošljavanje Pirot ima lekara koji čekaju svoju šansu. U ovom trenutku na evidenciji nezaposlenih na području Pirotskog okruga je 25 lekara, a na području samo Pirota, grada, jeste 20. Novi zakon o zdravstvenoj zaštiti usvojen aprila prošle godine donao je brojne novine. Zdravstvene ustanove čekaju donošenje podzakonskih akata i pravilnika koji će preciznije definisati ovu oblast, a samim tim i organizaciju posla. Savetnik prava pacijenata Gradske uprave Pirot podneo je nedavno Savetu za zdravlje izveštaj o radu za prethodnu godinu. Formalno pravnih prigovora nije bilo, a saveti su se uglavnom odnosili na poštovanje vremena pacijenata. Za pomoć u ostvarivanju i zaštiti prava iz oblasti zdravstvene zaštite i zdravstvenog osiguranja pacijenti se između ostalog mogu obratiti i Savetniku za prava pacijenata lokalne samouprave. Savetnik prava pacijenata Gradske uprave Pirot Saša Igić nedavno je podneo izveštaj o radu za prošlu godinu Lokalnom savetu za zdravlje. U prošloj godini nije bilo formalno pravnih prigovora, već je dat veliki broj saveta pacijentima koji se uglavnom odnose na poštovanje vremena pacijenata prilikom zakazivanja pregleda. U tom izveštaju sadržan je broj datih saveta, zatim broj prigovora ukoliko budu podneti i u celini iznesem neko mišljenje o svom radu za prethodnu godinu. Što se tiče podnetih prigovora formalno pravno, u 2019. godini nije podnet ni jedan prigovor. Dat je veliki broj saveta pacijentima, tiču se konkretno člana 29 Zakona o pravima pacijenata, odnosi se na poštovanje pacijentovog vremena i jedan savet je dat, a tiče se uvida u medicinsku dokumentaciju. Moram da naglasim da je savetnik prava pacijenata jedna novina u našem zakonodavstvu koju pacijenti, slobodno mogu da kažem, maksimalno koriste. Za zakazivanje pregleda kod izabranog lekara pacijenti se uglavnom odlučuju za pozivanje call centra Doma zdravlja. Osim toga imaju mogućnost da pregled zakažu i pozivanjem Republičkog call centra putem mobilne aplikacije Moj doktor ili neposredno na šalteru zdravstvene ustanove. Uglavnom pozivam call centre jedino da vam kažem da su linije preblokirane i tu malo i čujem i drugi reaguju. Kad treba da zakažemo preblokirane linije, onda moramo, ali zato popodne odemo posle dva i možemo obavezno nas prime na šalter i zakažemo. Savetnici u lokalnim samoupravama rade već 7 godina i pacijenti se sve više obraćaju bilo neposredno ili telefonom. Uloga savetnika prava pacijenata je pre svega da savetuje pacijente. Znači ako je pacijentu uskraćeno i povređeno neko pravo iz oblasti zdravstvene zaštite, mi tu kako da kažem, utičemo na to da to pravo pacijent ostvari. Što se tiče drugih stvari, mi gledamo znači, samo naše nadležnosti koje su predviđene zakonom o pravima pacijenata i držimo se toga, ne ulazimo znači, u druge stvari za koje nismo nadležni, za to su nadležni drugi organi i jednostavno stranke upućujemo da pravnu pomoć potraže na nekom drugom mjestu. Pacijent koji smatra da mu je uskraćeno ili povređeno neko od prava na zdravstvenu zaštitu, prigovor podnosi savetniku prava pacijenata. Ukoliko nije zadovoljan izveštajem savetnika, može se obratiti Savetu za zdravlje lokalne samouprave ili zdravstvenoj inspekciji nadležnog ministarstva. Gradska uprava Pirot radi na rešavanju dugogodišnjeg problema zgrade Doma vojske u Pirotu. Ova veoma stara zgrada biće energetski sanirana. Neophodno je urediti fasadu, krov, rasvetu, stolariju i odvođenje vode.
Rekonstrukcijom ove zgrade biće obezbeđen i prostor za rad mnogih ustanova. Projektno-tehnička dokumentacija za rekonstrukciju zgrade Doma vojske površine više od 5000 metara kvadratnih je završena, kaže pomoćnik gradonačelnika Bojan Ranđelović. Prvih mjesec dana protiv požarci, odnosno sektor MUP-a za vanredne situacije, dalo saglasnost na protivpožarnu zaštitu projekta. Projekat od strane direkcije koja je bila izvođač radova na projektno-tehničkoj dokumentaciji je prema ugovoru dostavila projekat gradskoj upravi u Pirotu. Time je završen projekat, projektno-tehnička dokumentacija za rekonstrukciju Doma vojske. Mi smo projekat ceo poslali u elektronskoj i štampanoj formi, izvestili ministarstvo o tome da je projekat završen i sada ono što nas očekuje da uđemo u fazu za realizaciju, odnosno fazu radova za rekonstrukciju pomenutog objekta. Prema rečima Ranđelovića očekuju pomoć vlade Srbije, dodaje da je u planu i dogradnje jednog sprata. Ono što nas očekuje da uđemo u fazu za realizaciju, odnosno fazu radova za rekonstrukciju pomenutog objekta. Vidjet ćemo prema nekim najavama, imamo najave da ćemo dobiti određena sredstva koja nisu mala za rekonstrukciju pomenutog objekta. Ono što je značajno, osim te rekonstrukcije, imamo i dogradnju jednog sprata tog objekta i nadamo se da ćemo ove godine obezbediti novac. Vrednost projekta je negde oko 2,5 miliona eura ili oko 300 miliona dinara za rekonstrukciju. Kada je lokalna samouprava postala vlasnik Doma vojske, Narodnoj biblioteci Pirot dodeljen je prvi sprat zgrade površine oko 1000 metara kvadratnih, navodi šef matične službe Pirotske biblioteke Jovan Dinčić. Dodaje da će kompletnom rekonstrukcijom zgrade biti rešeni dugogodišnji problemi. Imam informacije, doduše nezvanične, ali to je da do kraja godine treba da počnu radovi na rekonstrukciji Doma vojske. Rekonstrukcija Doma vojske apsolutno podrazumeva kompletnu rekonstrukciju, tako da će biti rešeno pitanje i prokišnjavanja, i instalacije, i grejanja, i osvetljenja, jer ovde ništa ne odgovara standardima. Po završetku rekonstrukcije u Domu vojske biće preseljeno i odeljenje za odrasle, kaže Dinčić. Dodaje da će Pirotska biblioteka dobiti i magacinski prostor površine oko 50 metara kvadratnih. Predstojeći poslednji januarski vikend u Pirotu biće u znaku osmog po redu sajma Pirotske peglane kobasice. Direktor turističke organizacije Pirot, Bratislav Zlatkov, izjavio je za našu televiziju da su završena sva neophodna testiranja i ispitivanja uzoraka Pirotske peglane kobasice od 40 izlagača, učesnika ovogodišnjeg sajma. Uzorci su ispitivani na Veterinarskom institutu u Nišu i svi su mikrobiološki ispravni, kaže Zlatkov. Dodaje da će svaki proizvod imati svoj QR kod. Promoter ovogodišnjeg sajma je poznati glumac Boris Milivojević, a na sajmu će biti i glumac Marko Gvero, prošlogodišnji promoter, i književnik Dejan Stojiljković. Posetioce će zabavljati i grupa KAL. To je samo deo bogatog kulturno-umetničkog programa. Sajam se održava u Hali K u subotu i nedelju. Kapije sajma otvaraju se u 10 sati. Svečano otvaranje je u subotu u podne. A koleginica Ana Filipović-Gogić jutros je bila u radionici Ljubiše Đorića i Ivana Jovanovića. Oni su samo jedni od 40 izlagača koji će ove godine učestvovati na sajmu Pirotske peglane kobasice. Da li je sve spremno, saznaćete u narednim minutima. Naravno, nastavljamo priču o Pirotskoj peglanoj kobasici i ovo je uvod u ono što nas očekuje narednih dana, tačnije ovog vikenda, a to je
sajam Pirotske peglane kobasice. Čini se da se i posetioci raduju sajmu, ali kao što moji današnji sagovornici kažu, i oni se raduju, tačnije proizvođači. Mi se nalazimo u jednoj radionici u Barije Čifliku. Ovde trenutno nema aktivnosti, zato sam ja u jakni, s obzirom da je peglana spremljena, sve to je lepo napakovano i pripremljeno za ono što i same proizvođače, a negdje i nas očekuje ovog vikenda. Veliko zadovoljstvo da ovog jutra pozdravim Ivana Jovanovića i Ljubišu Đorića, ekipa profesorska, ali tako. Dobro jutro, jeste malo hladno, ali nekako toplo oko srca, sve ste pripremili za ono što vas očekuje već za koji dan. Dobro jutro i vama, drago mi je da ste došli, da nas posetite, mi smo jedna mlada ekipa. Radujemo se sajmu peglane kobasice. Prošle godine smo prvi put učestvovali, pa nismo znali šta nas očekuje, pa je bilo, bili su saveti, bili su pripreme, ali sada smo već, da kažem, malo iskusnije ekipa, pa već to ide brže i pripremili smo se na vreme. Koliko ste pripremili, da kažemo, kilograma i postoji li neka, da kažemo, taktika u pripremi pred sajem, jer ono što ste vi meni pred ovo uključenje rekli jeste da se ovo radi zato što volite se družite, zato što volite da se srećete sa prijateljima, jer sajmovi jesu, u stvari služe za to, za neke susrete, za obnavljanje prijateljstava, a krajnji cilj ne mora da bude ni nagrada, ni pobeda, ni medalja, tako? Tako je, tako je. Pripremili smo jednu količinu koju pripremamo unazad nekoliko godina, nekih 150 kilograma gotovog proizvoda. Zajedno smo, imamo veliki krug prijatelja. Znate kako, kad pravimo peglanu kobasicu, to je proces od nekoliko dana, pa je tu pomoć naših drugara, pa se priprema meso, pa sama obrada, pa da probamo kakav je proizvod, pa se ta kobasica pegla svakog drugog dana, svakog dana, zavisi od vremena, i onda je suština druženje, posećivanje. Ove godine smo podelili kobasice zbog puta, prošle godine su bile ovde na jednom mestu, pa smo dolazili. I mislim da je to cela poenta, druženje, barem kod nas. Ali ovde imate zaista fantastične uslove da se družite, pretpostavljam da je i da je leti posebno zanimljivo. Ovde imate letnjikovac, pa onako kad bude pretoplo u gradu, Ljubiša, onda je ovde zaista zadovoljstvo da se ljudi okupe i da se druže, a to je Ivan malo čas napomenuo. Druženje negde jeste suština. Da, Ivan je mlada osoba, vrlo perspektivna, volim da čujem i dosta toga sam u stvari od njega naučio, jer ove mlađe generacije imaju fantastične ideje, a ja kao malo stariji volim da čujem tako nešto. A ne zaostajete, morate priznati. Ne, da vam posla, ne dajemo se. I, kažem, atmosfera ovamo prilično lepa, radionica je izuzetno dobro urađena, tako da imamo uslove za rad. Tako da nama sad ne predstavlja da pravimo veću količinu peglanih kobasica. A drugari su ti koji su glavni. Mi smo se tako i upoznali preko jednog našeg prijatelja, ja ću da ga pomenem, vatrogasac Željko Spasić, koji je, mi kobasice radimo po njegovoj recepturi, još od pre 15 godina kad sam ja počeo da radim, i nešto smo naše dodali malo, tako da svako voli da nešto svoje unese. Ja kad razgovaram sa prijateljima vidim da svako na neki način malo sujetan i krije svoju recepturu, ali to je sve stvar ukusa. Da, to ste napomenuli, postoji negde precizna receptura kada je peglana kobasica u pitanju, zna se koje meso ide, zna se šta od začina ide, u stvari sve je u nekakvim finesama. Pretpostavljam da vi tako negde, ajde da malo, da kažemo, negde žargonski štelujete prema svom ukusu, neko voli da to malo bude ljutkasto, neko ne, je li tako i kod vas? Malo potrebe tržišta, malo naše, više naše potrebe, otprilike smo definisali naš sastojak, sviđa se Ljubiši, sviđa se meni, sviđa se našim ukućanima, i svake godine pomalo, ajmo da promenimo malo ljutinu, ajmo malo neki drugi začin, ali otprilike to tako da imamo naš proizvod, imamo našu recepturu, nećemo da menjamo, i nama se sviđa, sviđa se našim prijateljima, sviđa se sa svima koje smo razgovarali, pitali, tako da nećemo da menjamo recepturu. Znači, spremni ste za sajam. Ono što je važno napomenuti je da je sajam već jedno od obeležja Pirota. Malo čas ste pred uključenje rekli, više se radujete sajmu nego u novoj godini, je li tako? Sajmu nego u novoj godini, a srpsku novu godinu više i ne spominjem, kao, ne znam, stvarno, evo,
pričamo, tu smo, kako ćemo, šta ćemo, kako ćemo da se prezentujemo na sajmu, a nova godina ko nova godina. Iće, piće, sutra dan mamuru boli glava, a ovo je malo lepše, prikladnije i ne znam, znači i za Pirot i za nas kao grad i kao mesto, ne znam, sve je predodređeno našem sajmu. Koliko su se organizatori potrudili, evo učestvujete nekoliko godina zajedno kao ekipa, ali da spomenemo i trećeg člana, ali tako imate i trećeg člana? Treći član je trenutno je ovo sprečen, nije mogao sa nama da učestvuje ove godine, ali tako je i nastao naziv profesorska peglana kobasica, jer mi smo profesori, pa ajmo i mi da prikažemo neku drugu aktivnost, da ne bude samo to su učitelji, oni samo znaju da predaju i da uče decu, znamo mi mnogo što znači, da radimo. Znači, za peglanu ne treba da imate fakultet, može, a nije neophodno, ali tako, ali može, dobrodošlo je. Pa iskreno da kažem, ja se radujem iz više razloga, a evo i sad su neki naši prijatelji najavili dolazak u Pirot, posle 10 godina neki dolaze neki prijatelji iz Sjenice, iz Novog Sada, čak sam čuo i švajcarski, će doći jedan naš prijatelj, tako. Baš sam zadovoljan ako je ovaj sajam uticao na to da se ljudi malo vrate, da se družimo na neki način. A s jedne strane i grad vidi vajdo, ako ćemo iskreno, znači i prodavnice i dolazak Bugara i dolazak ljudi sa strane iz drugih gradova, tako da živne grad, moram da priznam da živne. Pa jeste sve uzročno posledično vezano, tako i tako treba da bude, sajmovi upravo zato služe. Jeste zadovoljni onim što negde organizatori uvijek ponude? Treba zadržati suštinu, ali bitno je ponuditi nešto novo, nešto malo da bude svežije, drugačije. Da. Evo ja mogu da kažem, znači, pošto malo više učestvujem i interesovalo me to, dopada mi se organizacija iz više razloga, zato što su i prošle i preprošle godine već uveli to da mora da se tačno i jasno zna šta treba da se radi. I velika je selekcija, dobra je kontrola, tako da više nema loših proizvoda. Naravno i ljudi koji su uključeni u samu organizaciju sajma su iskusni, to su sve dobri ljudi, znamo se iz Pirota, družimo se, tako da mislim da tu nema greške, eventualno neka kao ne sugestija, ali trebalo bi otprilike većina izlagača ne da se nagradi, ali da ima neki prigodan poklon, jer ipak sajam je tu zbog izlagača, zbog ljudi, ulaže se napor, ulažu se sredstva da se sve to odradi, ali stvarno nemam nikakve zamjerke za organizatore, želim da tako nastave i u budućnosti i da se još više trude i da uspeju kao svaki godin. Hvala vam na ovom razgovoru, mnogo uspeha na sajmu, rekli ste i sami, nije loše dobiti nagradu, ali druženje je primarno, lepo se provedite, naravno mi ćemo biti na licu mesta da sve to zabeležimo. Hvala i vama. Hvala i vama, nadamo da se vidimo. Nadamo se da se vidimo, doći ćete kod nas. Pa ćete da procenite, da vidite šta smo to uradili. Ja nisam neki ekspert za peglanu, ali probat ću tamo posla. Imate ekipu koja može da proba. Da, naravno. Hvala još jednom i mnogo uspeha. Čuli ste, poštovani gledalci, nekako ono što jeste suština upravo učešća na sajmovima, jeste druženje, eto, negdje ćemo rekapitulirati ovaj razgovor, za koji dan sajam pirotske peglane kobasice. Naravno, mi sad idemo na jednu toplu šolju čaja, ja mislim da bi to bilo najidealnije posle ovog uključenja, jer smo se malo smrzli, ali bilo nam je veliko zadovoljstvo što smo bili upravo ovde u Bari Čifliku i predstavili vam ekipu Profesorska studio. Ispred Hale K u vreme trajanja sajma biće izloženi proizvodi domaće radinosti i suvenirija sa izlagačima i proizvođačima pirotske peglane kobasice u hali. Biće i proizvođači, odnosno predstavnici 40-ak vinarija i mlekara iz cele Srbije. A Dunja predstavlja jednu od veoma cenjenih voćarskih kultura. Osim za pripremanje zimnice, sve češće koristi se za pripremu rakije dunjevače. Osim za preradu u sokove ili džemove, dunja se može koristiti i za pravljenje rakije. Prilikom berbe vodi se računa da ne dođe do oštećenja i nagnječenja jer može doći do propadanja ploda. Usitnjeni plodovi ostavljaju se u odgovarajućim sudovima dok ne prođe proces alkoholne fermentacije. Rakija proizvedena od dunja predstavlja baš izuzetno cenjeno piće.
Dunja sadrži mali procenat šećera, pa je zbog toga potrebno ostaviti ih što duže na stablu do pune zrelosti ili čak i do blage prezrelosti. Branje se uglavnom obavlja ručno, pri čemu je poželjno ukloniti peteljku. Obavezno je pranje zbog nečistoća i mikroorganizama. Ovde se misli na one štetne. Pripremljeni plodovi se moraju dobro izmuljati, jer bi u protivnom sam proces alkoholne fermentacije predugo trajao. Posle procesa fermentacije, pre puštanja u promet, dunjevača se ostavlja da odleži. Dunjevača je najbolje da odležava u tim hrastovim buradima, razređuje destilovanom vodom i kao takva ide u promet. Razređivanje je obavezno zato što je taj ukus oko 45% alkohola nekako najbolji. A dunjevača je ovih godina postala baš onako traženija od svih ostalih, samo zbog tog mirisa i ukusa koji je baš onako cenjen. Dunja je voće osetljivo na niske zimske temperature, berba je u ranu jesen pa do kraja decembra. Osim brojnih vitamina i minerala, ova voćka odavno je poznata i u narodnoj medicini i koristi se najčešće kao sredstvo za ublažavanje kašlja i umirivanje stomačnih tegoba. A večeras na našem programu druga epizoda serijala Vantelesna oplodnja, šansa za roditeljstvo, serijal koji je u produkciji naše televizije. Epizodu pod nazivom Zašto baš mi emitujemo u 21 sat. Posvećena je psihološkoj podršci parovima koji prolaze kroz sve faze postupka vantelesne oplodnje. Čućete iskustva onih koji su uspešno završili ovu proceduru, dakle druga epizoda večeras u 21 sat na našem programu. Evropski dnevnik za profesore i učenike pirotskih srednjih škola danas je predstavljen u svečanoj sali gimnazije. Dakle, ovo je konkurs koji je raspisala delegacija Evropske unije u Srbiji, a danas je predstavljen u Pirotu. Teme ovogodišnjeg nagradnog konkursa Evropski dnevnik delegacije Evropske unije u Srbiji su Evropska unija i Srbija, Evropska unija u tvom svakodnevnom životu, mitovi o Evropskoj uniji, ljudska prava, životna sredina i klimatske promene, prevencija nasilja i Evropa ujedinjeni u raznolikosti. To su teme zapravo koje se i protežu kroz samu publikaciju Evropski dnevnik, to jesu Evropska unija, njeno funkcionisanje Evrope, ja Evrope i Srbija, ali one teme koje su važne za sve mlade, to su prevencija nasilja, kultura i kulturno nasleđe i zapravo mitovi Evropske unije, zapravo sve ono što oni i obrađuju kroz svoje školovanje, ali svakako detaljnije i o svim tim temama oni mogu da se informišu u samoj publikaciji. Sve škole i biblioteke su dobili same publikacije, ali su one dostupne na sajtu evropskidnevnik.rs. Konkurs je namenjen učenicima prvog, drugog i trećeg razreda srednje škole. Uz mentorsku podršku profesora mogu kreirati radove u pet kategorija. Poziv je raspisan do 31. januara. Prva ideja samog konkursa jeste da srednjoškolci i srednjoškolkice Srbije šalju svoje inovativne, kreativne radove na naš konkurs, a svi radovi se šalju na e-mailom na sajtu evropskidnevnik.rs mogu da vide, ali svakako strip i karikatura se naravno šalju poštom, nemaš puno vremena, ali mi verujemo da su se oni već polako i pripremili. Ono što je takođe vrlo važno da oni koji su u nekom od prethodnih konkursa bili nagrađeni, oni ne mogu ponovo da se prijave, što naravno ne znači za škole. Po tri najbolja rada u svakoj kategoriji biće nagrađeno sedmodnevnim putovanjem u tri zemlje Evropske unije, Italiju, Mađarsku i Austriju. Drugi deo projekta Oživljavanje kamenog sela biće realizovan u februaru, tada će biti predstavljene sve aktivnosti ovog projekta, navodi se na sajtu Fondacije arhitekta Aleksandar Radović. Postavka izložbe o oživljavanju kamenog sela će u februaru, osim predstavljanja u EU Info centru u Beogradu i kulturnoj stanici Svilara u Novom Sadu, biti izložena i u Crnoj Gori i Republici Srpskoj. Prvi deo projekta realizovan je oktobra prošle godine u selu Gostuša. Organizovani su konzervatorski kamp i stručna konferencija. Projekat je jedan od 10 projekata koji su dobili grant iz programa Evropski dani kulturne baštine za prošlu godinu, a grantove dodeljuju Evropska komisija i Savet Evrope.
Ovaj projekat nagrađen je prošle godine u Strasburu, prvi je nagrađeni projekat iz Srbije, a vodi ga arhitekta konzervator Elena Vasić-Petrović. U sportskom bloku večerašnje hronike govorimo o karateu. Prvi turnir karate premijer lige u ovoj godini održava se u Parizu od 24. do 26. januara. Piroćanac Uroš Mijalković takmičiće se u borbama do 84 kg. Karate je novi olimpijski sport, a ova 2020. olimpijska godina. Konkurencija u ovom sportu je žestoka, a samo retki će izboriti vizu za Tokio. Zato su dva prva turnira Premier Ligi u ovoj godini u Parizu i Salzburgu verovatno i najvažnija. Uroš Mijalković je u životnoj formi, kako ističe njegov trener Nenad Đorđević, i u grad svetlosti putuju sa velikim ambicijama. Svih ovih godina, koliko već treniramo sa Uroša, ovo nam je bio naš životni cilj. Znači, olimpijske igre u Tokiju su ove godine. Mi smo vrlo blizu, Uroš je trenutno 45. na svetu, ali vrlo je moguće da posle ova dva turnira, pre svega sad u Parizu pa u Salzburgu, dođe do top 10 na svetu. Tako da ništa to ne znači što smo mi u životnoj formi, svi su u top formi, tih prvih na 100 rang listi karatista treniraju vredno, svi se bore za olimpijsku vizu i prosto nećemo da pravimo Uroš pritisak Urošu Mijalkoviću, jer je on stvarno u dobroj formi. Đorđević se nada da će ovoga puta Uroš Mijalković imati malo više sreće i kod žreba. Nadam se da će biti žreb dobar, jer kao i u tenisu i drugim sportima postoje takmičari koji nam ne odgovaraju, koji nam odgovaraju, malte ne, nije bitno koji su na rang listi, ali ovi veliki dugački što su preko 2 metra takmičari, bilo bi dobro da izbegnemo Hrvate i ovog Belorusa i Sakua. Tako da ako bude dobar žreb i ako Uroš krene ovo prvo kolo, on mislim da je dobro i da ima u glavi da je realno da budemo u prvih 16 na svetu. Uroš Mijalković će se boriti u kategoriji do 84 kg gde je prijavljeno 60 takmičara. Uroš Mijalković i Nenad Đorđević sutra kreću put Pariza. Pirotski karatista i reprezentativac Srbije na tatami izlazi u subotu oko 12 sati. Pratit ćemo Uroševo takmičenje u Parizu. Toliko u večerašnjem izdanju Hronike okruga. Ostanite i dalje uz naš program. Još jednom podsjećanje da u 21 sat emitujemo drugu epizodu serijala Van telesna oplodnja, šansa za roditeljstvo. Prijatno veče.